Iako su izuzetno zahvalna i nezahtevna živina, za čije proizvode uvek postoje kupci, guske i patke su daleko manje zastupljene u Srbiji od kokošaka. Gaje se uglavnom u malim jatima, na okućnici, a za domaćina predstavljaju sporednu, odnosno dopunsku delatnost. Danas saznajemo koje se rase ovih vrsta živine gaje u Srbiji, koje su preporučene za početnike, a koje za ipak nešto iskusnije odgajivače. Kakve uslove je potrebno obezbediti za uzgoj plovki? Da li je meso ovih životinja nepravedno zapostavljeno i koje su njegove prednosti u odnosu na pileće? Danas smo gosti male farme Ćulibrk iz Karađorđeva kraj Bačke Topole. Ovu malu, ali izuzetno urednu i kvalitetnu farmu vodi mladi Predrag Ćulibrk. Odgoj patki i guski Predragu nije osnovni posao, ali jeste nešto u čemu uživa svim srcem. Zato i ne čudi činjenica da je Predragu kvalitet uvek ispred kvantiteta. Prvo, ovo moraš da voliš. Znači, ovo je prvo hobi. Znači, naši kupci, da kažem kupci, što proizvedemo ovde, ne veliku količinu, su hobisti. Najviše, znači nisu nešto da... Znači, kupci su hobisti. I ovo prvo gledamo kao hobi, ljubav prema hobiju i izložbe, idemo na izložbe, idemo, takmičimo se, a posle ide sve nekim redovnim tokom, stepenik po stepenik, sve dođe na svoje. Mi nemamo nešto puno, znači mi gledamo da je to što manji broj, a da je bolje kvalitetu, znači to nam je cilj. Nije poenta da imamo sada 500-600 komada, nego imamo tu negde oko 100 komada, do 100 komada odrasli jedinki i sada trenutno, sad otišlo je dosta, prodato je dosta mladih, ali ostavljamo tu nekih od 70 do 100 komada pačića samo da radimo selekciju, jer selekciju radimo konstantno. Pitali smo Predraga koje rase guski i patki gaje na svoje farmi i šta bi od toga preporučio početniku koji tek želi da se oproba u uzgoju plovki. Od pataka uvozimo najviše. Najviše imamo iz uvoza. Znači, to je Rumunija, Slovenija, Mađarska, te okolne neke zemlje, ali imamo holandsku krivokljunu patku. To su neke ređe. Nekako gledamo to da je to nešto ređe i da što se kaže, zapadne za oko. Imamo te kako holandske krivokljune patke, kake Campbell patke, ruanske, ajsburške, imamo sada i čubaste, doneli smo iz Slovenije i Worcester patke koje su retke i u Evropi, kompletne, znači baš ono, tako da. A od gusaka konstantno imamo, već 3-4 godine imamo frankovske guske koje smo doneli iz Rumunije, imamo emdemske i Holmogor. Gledamo početnike, pošto dosta nas pitaju i za savete. Za početnike uvek kažem ta lakša rasa gusaka, znači nikako teška. Za početnike je lakša rasa tipa kineska labudasta ili čak ova frankonska, koje su fantastične majke i s kim nema puno problema i jako otporne i mogu, ne jedu puno, da kažem, da totalno su baš za lak uzgoj neki. A teške ove rase tipa kao emdemska, Holmogor ili slične Toulouse, tu ipak to preporučujem ljudima koji ima iskustva sad. Znači, to uopšte nije lako. Znači, to je teške rase, loša je oplodnja kod težih rasa, teško izlaze iz jaja, mora se dosta toga paziti. Kod pataka, definitivno za početnike, kaki Campbell. Znači, to je rasa koja nije teška ni laka. Znači, ta neka srednja rasa koja nosi do 200 jaja godišnje, jako otporna, jako žilava, jako zahvalna patka. Dok teže rase uvek, kažem, preporučujem ljudima, živinarima sa iskustvom nekim. Jer to je sve, kod teških rasa niko ne može da izleže ono što je sam sebi, što se kaže, u glavi smislio. Mi bi svi volili da je to puno, da možemo da izležemo, ali ne funkcioniše to tako lako. Znači, to je, na primer, spomenuo bi kod ruanskih pataka, uplodnja 50%. S tim da se mora uračunati da je tu možda nekih 10% neće izaći iz jaja u inkubatoru, da tu postoji, ne znam, dosta faktora, znači, tako da kažemo da je neki 30% izleženost. Znači, to je prosto, kod tih težih rasa tako mora da funkcioniše. Dok kod lakih rasa mnogo je lakše, što je normalno, bolja oplodnja. Kod lakših rasa imamo do 80% oplodnje i odličnu izleženost.
Kada već spominjemo procenat izleženosti, red bi bio da pitamo i kakve su majke plovke. Da li je za ovu vrstu uzgoja neophodno koristiti inkubator? Kod gusaka, ovdje što mi držimo guske, znači jedino endemska nije majka, znači nema taj instinkt, ali frankonska i holmogoren imaju majčinski instinkt i one same leže, s tim da mi od svake ženke prvih nekih 5-6 jaja uzimamo da bi maksimalno izvukli od ženke, da bi ona što više snela jaja, jer ostavljamo da leže, ali 1% jaja završi u inkubatoru. Dok kod pataka u 90% slučajeva sve ide u inkubator. Uzgoj plovki se u mnogo čemu razlikuje od uzgoja kokošje živine. Pa, koji su to osnovni uslovi koje je neophodno obezbediti na jednoj farmi poput ove? Uslovi su ovo što se kaže, ja kažem, ko nema uslove što se tiče plovke, ko nema dobre uslove, ide, za njega je plovka. Znači, ona stvarno nije probiraš, dovoljno je ovako jedan ispust kao ovdje što mi imamo. Čak ni ovo što mi imamo nisu neki sad fantastični uslovi, ali uslovi za njih su odlični. Dovoljno je da se sklone kada imaju jedan deo kaveza ili ti ispusta da je pod krovom, drugi deo da je pod verdim nebom, tako da pada kiša, ona uživa. Znači, eto, jedino noću ili zim kad se ona skloni pod krov i to je to. Ali uglavnom, otporne su jako, otpornije mnogo više nego kokoška. Znači, nema vakcina kod njih. Redko se desi da ima neki problem, neka jedinka u svešti. To je, obezbedite im pašu i nema problema. Znači, baš onako zahvalna ptica. Prvo smo koristili piljevinu. Pošto nas to izašlo, ajde da kažem, skuplje, i tako da slama nam je nekako pokazala se kao najjeftinija prostirka i zahvalna jako. Tako da obezbedili smo slamu i konstantno preko čitave godine koristimo. Svi pitaju zašto leti, zašto bazeni se svakodnevno, voda se menja, tako da to je najbitnija stvar kod plovki. Svaki dan, ako ne i do 2 puta dnevno, se menja voda, znači za kupanje njima sveža voda, pogotovo leti. Spomenuo bi da leti, da se ubacuju vitamini ili eto tako neki, pošto je sad doba mitarenja, tako da su oni sad u najlošijoj kondiciji i sad je ono da se pazi na ishranu i malo vitaminizirana voda i to je to. Uglavnom, nema problema. Ishrana gusaka i pataka veoma zavisi od godišnjeg doba. Tokom godine njihov biološki ritam se menja, samim tim i potreba za hranom, kako količinski, tako i kalorijski. Uglavnom, leti ih ne forsiramo sa nekim kalorijama, znači nema potrebe. Bitno je da imaju kompletnu smešu. Znači, koristimo, kupujemo, jedan deo kupujemo, ali najviše su to vitamini, mleveni ječam, sad neka laganija hrana, uglavnom su nam pušteni, što je najbitnije sad za njih. Znači, čista voda, kupanje, jer to je sad doba mitarenja, tako da nema, uopšte nije potrebno sad velika količina kukuruza, žita, velike kalorije da im se daju. To kod pataka i guseka drugačije funkcioniše, jer oni tek talože mast u jesen i zim. Znači, one nemaju sada ni salo, ni ništa, nego sad su ono u najlošijem stanju, ali na jesen, zimu, to je druga priča. To su guske, na primjer, endemske od 10 do 13 kila po jedinci, Habsburške patke do 7 kila i onako, totalno je drugačije su, jer talože mast i pred zimu i u suštini takve su rase. Sve teške rase kaliraju sad, ja kažem kaliraju, nemaju to salo i ne podnese sada im je teško, nije im teško, ali im treba konstantna voda. Znači, poenta je da operu glavu i nose šupljine, tako da konstantno sveža voda da imaju i nema tu nikakvih problema. Ali apsolutno, niko težih, niko lakših rasa. I patka i guska mora kompletnu glavu da pere, znači kompletnu i oči i nusne, ona se tako čisti, tako da obavezno voda. Kako su plovke manje zastupljene u odgoju, također se i njihovi proizvodi poput jaja i mesa ređe koriste. Predrag ističe patke rase Kaki Campbell kao idealan izbor za uzgoj u prehrambene svrhe, pre svega zbog visoke nosivosti i kvalitetnog mesa. Jaje je jako zdravo, što je jako bitno.
ima nešto što nema kokošije i jaja, a ovaj u inostranstvu ih uveliko možete naći u marketima i tako da ovaj preporučujem svima, pogotovo ljudima koji nemaju uslove neke sada da kažemo, jer patka je ta koja ima tu prednost što sa manje proteina nosi jako dobro. Pogotovo taj rase kao kakikem. Uglavnom ovaj sve što držimo u rasi, sve što je u rasi, ovaj ovdje obično kažu ono pa kažu ovaj patka pa žilavo meso, nije žilavo. Znači žilavo je obično od domaćih nekih pataka ili ne znam. Sve što je u rasi je mekano meso. Znači ovaj kao jedna ajzburška patka, ovaj da ima jedno od najkvalitetnijih pačih mesa i ona je meso je bele boje i jako mekano. Ali to je zaista jedno vrhunski kvalitet mesa, kao što je kod gusaka na primjer ovaj frankovska guska. Znači ona je, frankovska guska ima tamnije meso, jako mekano i podsjeća na divlju gusku, znači mjesto divlje guske. Znači, ali jako i dalje, što se kaže, mekano i za plovke to bije glas da je žilavo i sve to, ali u rasama, kad držite u čistoj rasi, meso je totalno drugačije nego što ljudi dosta toga nisu probali kad je reč o plovci. Najveći problem za Predraga, ali i druge odgajivače, predstavlja činjenica da je izuzetno teško uvesti novu živinu iz inostranstva. To je već veliki rad, ovaj, stvarno, jer sve što imamo ne možemo da nađemo u Srbiji. Većinu ne možemo da nađemo u Srbiji. Onda, eto, ovaj, kontaktiramo odgajivače, pošto imamo puno prijatelja što se tiče i Slovenije, i Rumunije, i Nemačke, i Ukrajine, i svuda. Ovaj, tako da ovaj, izlaze nam u susret dosta i to je onako, ajde da kažem, peripetija velika i što se kaže i papirološki, što se koče nas granice, ali uglavnom uvek se nešto ovaj smisli i uvek se nešto odradi da kažemo da nekako uspemo da dođemo do... Jer nama je poenta da donesemo svežu liniju. Znači svake godine osvežavamo svaku rasu i tako je meni isto drago kad dođu ljudi odgajivači iz Nemačke kod nas. Bilo je čak i iz Nemačke, i Slovačke, Rumunije, dosta zemalja koji dolaze kod nas i onda ovaj meni ono to je svakom odgojaču je to drago, ja mislim da ipak malo je ono što se kaže imponuje, ovaj da mislim da smo onda na pravom putu. U suštini malo prodajemo u Srbiji. U Srbiji pošto imamo neku ajde kažemo kod tih ređih rasa su ovaj skuplje jedinke. I onda obično te skuplje jedinke završaju u inostranstvu. Da li je Slovenija to ili Nemačka ili Italija, ali ovaj te sa nekom srednjom cijenom kao Kaki Campbell, Saska patka, Ruanska patka, to i završava dosta po Srbiji. I ovaj, ali kupci su nam uglavnom hobisti. Znači ne možemo da kažemo je sad smo prodali odjednom ne znam neku veliku količinu patake, nego to kod nas funkcioniše po 10 komada, ne znam, neko uzme 10 pačića po 10, ovo će 5, ovo će 15, ali uglavnom nema te cifre odjednom da neko uzima 50, a i mi ne možemo. Drugačije funkcionišemo, zato što mi sada trenutno ostavili smo 100 komada pačića, s tim da ćemo uraditi selekciju za do 2 mjeseca, to će se prepoloviti. Ove godine smo doneli iz Slovenije, izlagali smo Worcester patke, znači uspeli smo 7 komada ili 6 tačnije ovaj, da izležemo. To je jedna vrsta, retka vrsta patke, i ovaj, a nekako obična, a nama jako zanimljiva, pa tako da smo se opredelili za nju. Doneli smo iz Rumunije indijske trkačice i divlje mošusne patke. To je nešto ovako novije za kod nas, da se ne uvrede neki odgajivači, ima indijski trkačica kod nas, ali prosto ovaj, nismo našli, da kažemo, u tom kvalitetu koje mi tražimo, šta je nama zanimljivo. Za malu farmu Ćulibrk postoje veliki planovi. Ipak, proširenje kapaciteta nije jedan od njih. Primarni cilj je održati visok nivo kvaliteta i imati lepe, negovane životinje, dobrih krvnih linija. Naš cilj nije nešto industrijski da držimo. Što je, to smo znali od početka i pre 7 godina. Ovaj, naš cilj nije da imamo ni 200 gusaka, ni 300 pataka, nego ovaj, što je, mi bi volili da je to 50 pataka i da su u vrhunskom kvalitetu, nego 150 u nekom srednjem kvalitetu. Zamolili smo našeg domaćina da za kraj da savjet onima koji se za uzgoj plovki tek interesuju. On kaže da je najbolje ići sporijim, težim, ali temeljnim putem.
krenuti od jedne, eventualno dve rase, pa polako sticati iskustvo i znanje. I zaista, kada pogledamo rezultate njegovog rada, ne ostaje ništa drugo nego da ga poslušamo.